se tog našeg stana. Ja sam dete odraslo u zajedničkom stanu. Što recimo današnja generacija uopšte ne mogu da pojme šta to znači zajednički stan. Sećam se te neke discipline tog, mama me uvek utišavala tiho da ne smetamo drugim ljudima. Sećam se svog obdaništa i sećam se jelke na terasi. Verovatno su mama i tata uživali u tome da prave tu neku svečanu atmosferu i tu neku mističnu atmosferu oko Deda Mraza koji treba da donese jelku. I desilo se jednom da jelka nije stigla. Verovatno tata nije stigao na vreme da donese. I onda, to je bio jedan ogroman stan u kojem je živjelo nas ne znam koliko, ali jedino smo mi bili porodica s detetom. I onda smo imali svoje kupatilo, kao master bedroom, divan pogled na Trg Marksa i Engelsa i veliku kuhinju koja je bila skroz na drugom kraju stana. I onda me je tata odveo, kao spremamo mi nešto ručak, verovatno je mama umeđu vremena unela jelku. I onda je rekao samo, jesi čula? Jesi čula nešto? Ja kažem, nisam. Kao da je raketa! I trk kroz ceo stan i na terasi stoji jelka, kao Deda Mraz je spustio jelku. Ali došao raketom. U to vreme su Deda Mrazovi raznosili poklone raketom, a ne onim sankam. To je bilo jedno jako skromno vreme. Vreme moga odrastanja. Ja sam rođena 56. Znači, ničega nije bilo. Da bi mi mama kupila medu, da me obraduje, jer sam bila jako bolešljiva, pa kao je to da mi ulepša te bolesničke dane. Ona je čekala, ja mislim, jedno 3 ili 4 sata u redu ispred robne kuće Beograd. Ja sam se pročula da su stigle igračke, ne znam odakle. I taj meda je, nemam ovde, sklonila sam taj portret, imam portret sa medom. Vaše prve igračke? Da. Možda i nije sigurno bila prva, bilo je tu ranije nekih plastičnih, gumenih, lutkica i tako dalje, ali taj meda mi je nekako bio jako poseban. Tek valjda posle 60, kad smo ušli u 60-te, onda je građanstvo počelo da dobija i pasoše, moj otac je bio novinar borbe i sad je sad da je mama išla u posetu novinaru koji, i njegove porodici koji su bili dopisnici iz Rima. I kada se vraćala i šla je vozom za Rim, mi smo čekali, tata i ja pamtim taj peron i mama koja izlazi u božanstvenom nekom mantilu, mama mi je bila jako lepa žena, i iznosi svoj prtljag i na kraju iznosi mala kolica i lutku unutra. Sve. I mesec i sunce, sve je bilo moje. Kada kažete ljubav, je li to... E, znate kako se zvala lutka? Ne. Kako smo je nazvali? Džina. Zašto Džina? Zato što je najpopularnija i najlepša italijanska glumica u to vreme bila Džina Lollobrigida. Roditelji se jesu trudili, mislim da smo mi bili mnogo bolje vaspitani nego generacije posle nas. Naravno da je bilo i šamara i varjača je radila, ali uvek posle takve neke kazne mama bi me naravno oterala u ćošak i rekla, a sad, a naravno ja plačem i kao nja, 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 sad sedi u ćošku i razmisli zašto si dobila batine. To je bila pedagogija onog vremena, mislim da je bila sasvim okej. A Suzana je bila nemirna tada? Bila sam, kako da nisam. U stvari, mama kaže, ti si bila dete, gde te stavim, tu te nađem. Ali s druge strane imala sam fenomenalne gafove. Fenomenalne gafove. Moćemo da se setimo jednog. Recimo, roditelji odu i ostanemo ja i sestra moja iz Valjeva, koja je bila malo mlađa. I igramo se. I naravno, čega se devojčice igraju, igramo se frizera. Ja sam frizerka, ona je moja mušterija. I uzem i ošišam je. Ošišam je, upropastim dete.
i čujemo ulaze mama i Nana. I ja šta ću znam, bit će gužve. I ja sestru u orman. I dolaze oni kao, gde je Nina? Kao, nemam pojma. Gde je Nina? Pa ne znam, otkud ja znam. Dok se Nina nije zavapila iz ormana i izašla kod te fusar. Misli kako sam još išla. Naravno, dobila sam batine. Ili da odem negde bez pitanja. Mm-hmm. Prosto, nas su učili nekom redu. I Valjevo i Pirot. Jer mi je tata pivačana s mamom Valjevo. I naravno da sam ja dete sa beogradskog asfalta iz centra. Najviše volila da odem kod svojih baka i da tamo okusim malo i života u prirodi, igranje u prirodi, pentranja po drveću, pa da budeš prljav. U Beogradu nisi mogu budeš prljav. To mi je tamo bilo interesantno, da se skinem posebe i idem tamo. Prva uspomena je pred polazak u školu, mama moja plače. Mama, što plačeš? Meni su godinu dana unapred sladili kako je škola divna, kako ću se tamo divno zabavljati, kako ima deca, imaću drugove drugarice, imaću lepu učiteljicu i Bog zna kako vi naučit ću, sve bit ću jako pametna. Odjedno moja mama plače. Mama, što plačeš? Pa kaže, nikad ti više život neće biti isti. To mi je rekla i kada sam odlučila da rodim prvo dete. Nikad ti više život neće biti isti. To su prosto neke etape o kojima roditelji ne razgovaraju sa decom. A jeste vi osetili tako nešto kada su vaša deca krenula u školu? Ste razmišljali na takav način? Pa, naravno sam se setila. Moja mama i mama je bila živa. Ali naravno nije plakala. Neko, ajde, idite da vas ne gledaju u moje oči više. Da imam malo mira u kući. Verovatno je drugačije kad imaš jedno dete, kao što je imala moja mama, a drugačije je kad ih imaš dvoje. Onda nekako i ljubav, i vreme, i pažnju, i živce sve raspodeliš po pola. Pa je lakše, mislite? Pa ne znam. Ne znam da li je lakše, ali srećom, to sam uvek mojim roditeljima govorila, imali ste vi sreće sa mnom, što sam bila dobro dete, dobra ćerka, fenomenalan đak. Dobro sam bila i kao devojka. Tako da, ako imali ste vi sreće sa mnom. Zamisli, imaš dete i sve u njega uložiš i... Ono ti vrati. I ono ti ne vrati, recimo. Da, ali u vašem slučaju nije bilo tako. A u mojem slučaju je bilo baš dobro. Na osnovu školu me seća to što me moj najbolji drug, posle smo poslali najbolji drugovi, ja sam nosila skampole, to su one kikice ovako ovde, i mašne, naravno. Njemu je najveća sreća bila, pošto je sedao iza mene, da mi odveže mašnu. I sećam se moje učiteljice, koja je nosila ovako setove, kao što ja sada nosim. I evo, dan danas, posle toliko godina, ja se nje setim po tom nekom načinu oblačenja. Te neke elegancije, tog nekog zlatnog lančića sa jednim diskretnim priveskom, te jedne fine frizure. Ona je bila uvek uredna, uvek je bila fina, ljubazna i divno obučena. Današnje učiteljice se ne oblače tako, dođu u helankama. Naravno, eto, vremena su se promenila, ali mislim da od učiteljice poneseš mnogo toga. Kažu, formiraš se nekako, stvoriš neke osnovne. Pa jeste, znači 4 godine gledaš i slušaš jednu osobu koja ti posvećuje svoje vreme, verovatno je kopiraš, nekad je kritikuješ, nekad gledaš u nju kao Boga. Tada su učitelji i profesori imali jedno veliko poštovanje, jedan veliki autoritet. U pitanju je škola Đuro Strugar. Jeste. Volili ste da učite, rekli ste? Volela sam da učim. Volela sam da učim i ništa mi nije bilo teško. U to vreme ne samo da smo učili, nego smo imali raspoređeno svoje slobodno vreme na te neke vanškolske aktivnosti koje su bile sve u školi. Literarna sekcija, matematička sekcija, odbojka, košarka, mali fudbal, hor, tamburaški orkestar.
sve nas je to nekako držalo u školi i svi smo nekako bili zajedno. I svi smo nekako bili jednaki, nosili smo te uniforme. Takozvane kecelje. Takozvane kecelje, koje su u stvari bile onako kao neki mantilić koji ide preko garderobe. Niko nije terao modu. I mislim da su naši roditelji bili mnogo mirniji. Znali su gde su im deca. Nisu morali da trče ko bez glave, daj sad na engleski, daj sad na tenis. No, sve smo imali u školi. I ne sjećam se da je neko imao dodatne časove. Tako da, meni je škola ostala u divnoj uspomeni. Kao mala, obožavala sam Đorđa Marjanovića. Kao mala, želela sam da postanem balerina. I išla sam u dve škole paralelno. U baletsku školu Luja Davičo svaki dan i u ovu moju školu. Uslov je bio da ne popustim u školi i onda mogu da plešem dokle hoću. Međutim, bila sam prekrupna za balerinu, izbacili su. Došao Rus na neki završni ispit i kao sve mogu da prođu, a ova ne. Kaže, nek ide na košarku, vjerojatno su mislili da ću biti još više. Ja sam naglo izrasla. Jesu vam slomili srce tada? Jesu. Ja sam, to je moj bio prvi neuspeh u životu. Prvo nešto na šta nisam mogla da utičem uopšte. Jeste bolovali? Bolovala sam i patila sam i godinama, u to vreme je škola Luja Davičo bila u ulici Proletarskih brigada, današnjoj Krunskoj. Ja godinama nisam prolazila ulicom Proletarskih brigada. Godinama nisam išla na baletske predstave, zato što sam prepoznavala drugarice iz moje klase, koje su već ulazile, šta ja znam, igrale Krcko Raščić, te neke ulogice, gde su deca, u stvari balerine mlađeg uzrasta mogla da dođu do izražaja. Meni je to bilo strašno. Ali balet volim i dan danas. Ja sam osnovnu školu završila kao Vukovac. Tako da sam bez problema i bez prijemnog ispita ušla u redove učenika Pete Beogradske gimnazije. Bila sam svesna da su oni veoma zahtevni, da su strogi i stvarno je tako bilo. Međutim, svu disciplinu i svu odgovornost sam naučila u detinjstvu. Od oca i majke. I možda od te moje učiteljice. Posle u gimnaziji smo počeli malo da ludujemo, jel? Tu je počelo malo i bežanje sa časova, malo, pa nisi naučio ovo, pa se zaljubiš, pa misli se ti ko zna gde umjesto sa knjigom. Ali gimnazija je kako uticala na mene. Imala sam fenomenalnog, opet sam imala, vidite koliko su profesori važni u životu, imala sam fantastičnog razrednog starešina. Zvao se Ivan Pipal. Bio je nepogrešiv čitač naših misli i naših mladih duša. I tačno nas je pratio koja kad popusti, koja izbegava neki predmet ili koja nije spremna ili nešto se dešava. Znate, to su one godine, 15, 16, 17 godina. I onda zvao nas je po prezimenima Mančićeva, Stojanovićeva, Milićeva, Ružićeva. Mančićeva, posle časa na razgovor. Ja znam šta me čeka. Sedne ovako preko puta tebe i sve opita, šta je s tobom? Naravno, kaže, nije ništa. Šta je s tobom, Mančićeva? I tu krenu suze, onda on je uvek imao na maramicu. Ovako je otrese. Evo ti za nosi, za suze, a sad mi reci šta te muči. Sve je znao o nama i čitao nas je kao rengen. I on nas je držao tako. Ja sam čak u jednom momentu htela da promenim gimnaziju. Zbog čega? Ja sam bila nešto popustila u učenju i bilo mi je jako teško da nadoknadim i naravno s drugih strana sam slušala da je u drugim gimnazijama mnogo lakše, mnogo bolje i ja ću da se ispišem. I dođem po ispisnicu, kaže, ne dam ti. Morate da mi date. Ne dam ti. Mančićeva, ovde si pala, ovde ćeš i da ustaneš. Jel to bila jedna od najboljih lekcija u životu? Jeste. I tako je i bilo.
I tako je bilo, opet sam završila razred sa odličnim. Ustali ste. To su recimo, ja imam drugarice od prvog osnovne, ali imam drugarice iz gimnazije, sa kojima se dan danas družim. To su fantastična prijateljstva. To su, verovatno, možda je taj naš razredni starešina uticao da se pravilno postave neke vrednosti u našem mozgu, u načinu razmišljanja. Recimo, njegove pouke su mi jako bile važne, u stvari dragocene. I kada sam počela se bavim voditeljskim poslom, bilo šta odgovaram o književnosti, on samo pita zašto. To je fenomenalno pitanje. Zašto se nešto desilo? Zašto misliš da je nešto tako? Tako da, gimnazija ostavila veliki pečat na mene, drugo, mnogo su nas mučili i gnjavili i vadili naše oči čarne, ali kada sam upisala pravni fakultet, ja sam prvu godinu fakulteta ovako dala na predznanje iz gimnazije. I moj otac je završio pravni fakultet, moj otac se bavio muzikom i moj orkestar svira violinu i završio novinarstvo. Mene su mnoge stvari interesovali, mnoge oblasti. Prosto nisam mogla se odlučiti šta bi to bilo što bi ja izabrala kao svoj poziv za ceo život. I nekako, naravno, i konsultovala sam se i sa roditeljima i sa drugovima i drugaricama. Pravni fakultet mi je davao najveće mogućnosti posle prilikom zapošljavanja. Kada sam upisala prava, ja sam već bila član udruženja muzičara zabavne muzike i džeza. Već tada sam imala snimljenu jednu ploču sa grupom Tragu kojom sam tada pevala. Ali to sam nekako... Je li to bio kao hobi više? Ili da, nekad... smatrala da. Kao hobi, pa eto kao neki džeparac. Nisam sebe videla u to vreme. Ni na estradi. Ovo je sve nešto bilo amaterski. Snimali smo mi televizijske emisije, ali nisam ja tu sebe videla ozbiljno. Prvi put kada sam pomislila da sam možda pogrešila pri izboru fakulteta, bilo je u pozorištu Dadov. To je omladinsko amatersko pozorište Dadov koje je iznedrilo ne znam koliko glumaca, pevača, muzičkih grupa i tako dalje. Mi smo tamo vežbali, imali smo svoju prostoriju za vežbanje i pošto smo naš Graca i Vasa, oni su komponovali našu muziku, pravili aranžmane, komponovali su i songove za neke dve pozorišne predstave u Dadovu. Jedna je bila Kompjuterska devojka. I ja i moja drugarica Beta smo učestvovale aktivno u toj predstavi. Bile smo kostimirane i pevale smo te songove. I moram da kažem da sam tada osetila po prvi put magiju scene i magiju aplauza i uopšte te neke razmene energije. Tad sam poželala da izađem sa pravnog fakulteta i da pokušam na FDU, na akademiji. Naravno, roditelji su mi ispljuvali. No, nisu mi ispljuvali, nego su mi rekli, pa dobro, okej, ako možeš da studiraš dva fakulteta u poredu, zašto da ne? Znala sam da je to nemoguće. Ali mnogo godina kasnije, kada sam ja već bila stvarno i velika zvezda i poznata i tako dalje, moj otac je rekao, znaš šta, Unina, on me zvao Unina, ponekad mi bude žao što ti nisam dao da studiraš za ono čime ćeš se baviti celo život. Tako da sam ja završila pravni fakultet bez veze. Nije ništa bez veze. Naravno. Sve što si naučio u životu poslužit će ti jednog dana. Poslužit će ti i samim tim što je tu negde u tvojoj glavi, u tvojoj svesti. Svest formiramo sticanjem znanja i nekog iskustva. Ljudi misle da je to preko noći, ništa nije preko noći. Ja sam i pre toga bila, hajde da kažem, dosta popularna. Imala i naslovne strane, imala učešće u zabavnim programima,
u novogodišnjim programima televizijskim, pevala na festivalima, od Subotičkog festivala do Beogradskog proleća i tako dalje. I onda sam na sve stavila tačku, jer mi je fakultet zaškripao i nikako da krenem sa tog jednog ispita na trećoj godini, moram završiti fakultet. I kažem, više neću se bavim opštovim poslom i krenem da učim. Poziv za loto je usledio u sred spremanja, što ću reći, porodičnog prava. Imali smo one crne bakelitne telefone. Unosi mi mama telefon, kaže, zovu te ovi tvoji iz televizije. Kaže, dođi, imamo nešto za tebe. Rekao, u sred sam učenja. Molim te, sedi na taksi i dođi. I ajde, odim ja i mi kažu, znaš, treba da počnemo da imamo nešto za tebe, neće ti uzimati puno vremena, možda završiš fakultet. Mislim da si ti prava osoba za to. O čemu se radi? Kaže, loto, izvlačenje loto broja. I uopšte nisam znala ni da loto postoji, niti da je neko igrao loto. Dobro, rekao, okej, kad počinjemo? Sutra. Sutra! Kako sutra? Sutra. Kaže, jedini je problem, kaže, što nećeš moći da govoriš, nego ćeš samo pokazivati. U stvari ne, samo kaže, samo izvučeš i pokažeš. I smeškaš se. Meni to nešto bilo mnogo amaterski. Kažem, čekajte bre, pa ako ću ja to da radim, onda to moram nešto i da govorim. Ja sam već imala svest o sebi da sam ja neko i nešto na tom nekom estradnom planu. Sad ću ja da toliko padnem da se smeškam sa onim kuglicama. Jesu vas poslušali? Kaže, pa znaš, ne može, mnogo je ovaj bučan bubanj. Čekaj, ljudi sleteli na mesec, bre, ste vi normalni, a vi ne možete da ozvučite mene pored bubnja. Tako da, prvu emisiju sam prošla tako, ali već sledećeg utorka sam dobila i svoj mikrofon i pričala sam, ali su me rešetali, nisam smela da kažem, da zucnem reč viška od onoga što je bilo tim njihovim pravilima dozvoljeno i predviđeno. Pa ne znam koliko je mene promenila, ali je promenila moj život strašno. Nešto što sam ja prihvatila da radim, onako, maltene, ajde anonimno da prođem, izbacilo me, katapultiralo me u sam vrh. Gledanosti, popularnosti. Sreća što sam ja iskoristila to i iskoristila svoje druge talente. Inače sam ja u lotovu bila plaćena po minutaži. 5 do 7 minuta. To nemaš ni za taksi, ni za čarape za tu emisiju. Ali onda su krenule da pljušte ponude i pozivi iz cele Jugoslavije. Tako da sam ja tu, ne mogu da kažem, napravila bogatstvo, ali što i da ne kažem. Ja sam se skućila, ja sam sebe nekako obezbedila, ja sam sebe nekako fokusirala i sve mi je posle bilo mnogo lakše. Ne, ja sam pre svega bila pevačica, pa onda sve ostalo. Fotomodel nikad nisam bila. Sa modom sam imala dodirnih tačaka u toliko što su se u ono vreme održavali veoma posećeni, popularni i važni sajmovi mode, modne revije koje su uvek imale voditelja. Tako da sam ja bila voditelj na modnim revijama, nikada nisam bila fotomodel. Bila sam pevačica, bila sam voditeljka i bila sam pomalo i glumica. Mene stalno nešto vuklo da nešto probam. A i uvek sam imala fantastičnu ponudu pred sobom. I mogućnost. Da. I ne iskoristiti te mogućnosti, to je stvarno bila šteta. I posle jedne epizode u mojoj ranoj mladosti, kada sam zbog straha i nesigurnosti odbila glavnu ulogu kod Gorana Markovića u nacionalnoj klasi, tada sam se zarekla. Bolje da se kajem što sam nešto uradila, pa loše, nego da se kajem što nisam uradila, što nisam iskoristila mogućnost i šansu koja mi se pruža. Tako da sam ja sve prihvatala sa velikom radošću.
i nikad mi nije bilo dosadno. Svaka profesija, pa makar bila i pevačka i pozorišna, sigurno u nekom momentu upadne u neku kolotečinu, zasićenost. Ja sam uvijek imala neku rezervnu kartu iz rukava i kažem, e dobro, sad ću da snimim Ćao inspektore, super, baš mi to odgovara. Ili Žikinu dinastiju, ili ću da idem na turneju po Sovjetskom savezu, ili ću da odem na gostovanje u Ameriku. Divota jedna. Tako da meni u životu sve samo nije bilo dosadno. Prva ljubav vam obeleže život i obeleži vam neki svoj odnos prema suprotnom polu. Da li će on biti dobar ili ne, to zavisi od osobe A. E, u ovom slučaju osoba A je bila stvarno fantastičan momak i zahvalna sam mu za mnoge stvari u životu i pre svega zahvalna sam mu što tu uspomenu na prvu ljubav nosim i dalje u svom srcu i greje me. Naravno, uvek je bilo ljubavi, ja sam škorpija, meni je ljubav jako važna. Nisam bila svesna svoje privlačnosti, ja sam bila svesna da muškarci gube glavu za mnom. Šta oni tu meni nalaze, nisam imala pojma, ali mi je prijalo. Uvek mi je prijala pažnja suprotnog pola. Jeste se sećate trenutka kada ste vi izgubili glavu zbog ljubavi? Pa bilo je toga. Bilo je toga. Bilo je toga i da sam bila ostavljena. Bilo je suza. Odbijanja? U najgorem slučaju, tri dana nešto od smizdre, muče se po kući, četvrti dan već zvoni telefon i ja odo. Tako da mislim da zbog izgubljene ljubavi ne treba mnogo patiti, jer dolazi druga. Zatvorio si jedna vrata, otvara se drugi prozor. Samo treba pustiti svež vazduh da uđe, jel? Ljubav je jedna bezgranična igra u kojoj stvarno nikad ne znaš ni šta ćeš da dobiješ, ni šta ćeš da izgubiš. Ali i kroz i gubitke, i poraze u ljubavi, i lepe trenutke, ti nekako rasteš, emotivno rasteš i sazreš. Mi smo dugo radili zajedno, pre nego što smo se tako pogledali na jedan novi način. Ja sam sa sedmoricom mladih radila pa jedno desetak godina. Oni su me naučili, recimo, disciplini. Ne sme da se kasni. Ako se kreće u 10 i dođeš u 10, zakasnio si. Ako se kreće u 10, moraš biti bar 15 do 10 na mesto odakle se kreće i tako dalje. Onda te probe svakodnevne, jedna fantastična organizacija, posla. Mnogo sam od njih naučila i bili su divni ljudi i mi smo se uvek smejali i bilo je stvarno zadovoljstvo raditi sa njima. Kad se desio taj sudbonosni pogled? Taj se sudbonosni pogled desio u 17. decembra 1988. Godinu dana kasnije smo se venčali. A imala sam već 33 godine. I već sam imala... Je to već kasno bilo za to neko vreme, uslovno rečeno? Za ono vreme ne da je bilo kasno. Ali... Jesu vas pitali šta se dešava, hoćeš li ili još tražiš? Pa roditelji su recimo, mama nije. Mama nije, nemoj da žuriš, ajdemo. Ali otac, ajde, Unina, kad ćeš da se udaš, pa ajde, pa vreme, pa treba da rađaš decu, da doživi makar jedno unuče. I tata je moj, nažalost, doživeo da se rodi Teodora, ali je preminuo pre njenog drugog rođendana. Ali eto, uzeo je svoje unuče u ruke. Ja sam se udala sa 33, prvo dete sam rodila sa 36, drugo sa 39. Pa to je izgledalo, ja sam to sve posmatrala iz kreveta. Da bi iznala svoju prvu trudnoću, ja sam morala da ležem 7 meseci. Ko stvar. I onda sam, pošto se već ratna situacija zahuktavala, i da, već je postojala i prva linija fronta pre nego što ću zatrudneti, ja sam pevala, recimo, našim dobrovoljcima, tamo negde oko Šida, i to je za mene bilo strašno. To je za mene bilo stvarno strašno.
da ljudi idu da možda pucaju na nekog svog rođaka ili na nekog svog druga iz vojske ili na muža svoje devojke sa nekog mora. Mi smo se toliko mešali, toliko smo putovali. To bratstvo i jedinstvo to uopšte nije bila naivna stvar. Mi smo pravili kao viceve na osnovu toga. Međutim, to je bio fantastičan način da se ljudi zbliže, da se upoznaju običaji, jezici, geografije, religije. Ma kakve za religiju, tad niko nije ni pitao. E sad od njenom sve se menja. I sve je nanišano. I to mi je bilo strašno. Tako da dok sam čekala da mi stomak poraste i da rodim svoju Teodoru, ja sam vrlo restriktivno palila TV. Gledala sam samo filmove, jer prosto sve te vesti sa fronta su bile jako uznemiravajuće. I čitala sam knjige. Eto. A onda kada sam rodila dete, onda sam shvatila, to je već bio kraj 92. početak 93. Nema pelena, nema mleka za bebe, nema ničega. Ljudi odlaze na front, da li se vraćaju, da li se ne vraćaju. Različite vesti stižu sa fronta. Meni je bilo strašno. I naravno, prva mogućnost koja se ukazala da se ide na Kipar, ja sam rekla, idemo. Prosto da se malo izmestim iz te ratne mašinerije, iz te ratne histerije. Ali, eto vidiš, ljudi su preživjeli i to. I radili su svoj posao i neki su napravili neke i karijere u to doba, ali ja sam osjećala potrebu da se sklonim. I sklonila sam se. Meni se Rusija jako dopala, otišla sam onako nevoljno. Ajde, muž mi je tamo radi, glupo je da živimo na različitim adresama, kontinentima. I međutim, nešto se tamo desilo. Mene prosto kao da je povukla ta Mother Russia, me prigrlila iz sve snage. Vrlo lako sam se privikla na život tamo. Vrlo lako sam naučila jezik. Ništa nisam znala od ruskog. Ali to je nekako išlo ovako, samo od sebe. Tamo sam rodila drugu devojčicu, moju Nataliju. Nisam radila ništa. Imala sam svoj auto, moja mama je bila tu. Imala sam dadilju koja je vodila računa o deci. Ne svaki dan, svaki drugi. Tako da svaki drugi dan sam ja mogla sedem s mojom mamom u kola i odosmo negde. Ili negde na kafu, ili u neki muzej, ili prosto u neki deo grada, odnosno je ogromna. U neki deo grada gde nikad do tada nisam bila. Tako, ili u posetu neku. Ja sam društveno biće, ja sam tamo stvorila i neki svoj krug prijatelja. Na moje veliko iznenađenje srela sam ljude koje nisam viđala godinama u Beogradu. Ljude iz osnovne škole, sa fakulteta, ljudi iz komšiluka. Tako da, meni to je bilo divno. I već sam razmišljala gde ćemo upisati decu u škole, imali su odlične škole. Šta bi ja mogla da radim? U Moskvi sam počela da pišem. I pisala sam za neke novine, za ondašnju TV reviju, i za još neke časopise u Beogradu. Ali vam je falio život koji ste imali ovdje? Ne. Ne. Ne znam. Valjda sam ga iživala. I valjda sam se i umorila od njega. Umorila sam od tolikih putovanja, od tolikog napora, od tolikih nastupa. Ne možeš prosto. Treba ti odmor. Tako da je meni samo bilo divno. Drugo, majčinstvo koje sam proživljavala, eto, bilo mi je također fantastično. Onda sva ta neka nova saznanja, učiš novi jezik, upoznaješ novu zemlju, novi grad, ne može da bude dosadno nikako. Tako da, meni je bilo jako dobro u Rusiji. Ja sam stvarno želela da ostanem,
ali mom mužu je bilo teško, profesionalno mu je bilo teško, jer u to vreme su već ušle sve svetske firme na njihovo tržište i jednoj maloj srpskoj firmi je bilo jako teško da se izbori sa tom konkurencijom, tako da smo se vratili. Vratili smo se onog dana kada je poginula princeza Dajana. Jeste bila druga država, sve je bilo nekako drugačije, ljudi su se promenili, prošli su kroz jedan užasan period. Na medijskom planu je sve bilo drugačije. Ja sam otišla kada su postojale samo državne televizije, ovo je Studio V koji je bio gradska televizija. Odjednom niču televizije privatne kao pečurke posle kiše, nova lica, nova muzika. Dok sam živjela u inostranstvu, ja uopšte nisam hvatala naše stanice da gledam šta se dešava. Da gledam šta se dešava na drugoj strani, da upijam te neke druge i civilizacije i kulture i sve. Tako da nisam bila od tih nostalgičara koji sede i čekaju naš dnevnik ili neku muzičku emisiju. Ja sam došla, šta je sad ovo? Novi zvuk muzike, u svakom slučaju. Nove emisije. Međutim, ja sam to nekako uklopila. Gde ste vi videli sebe tu kada ste ovdje došli? U voditeljskom poslu. Tu sam shvatila da imam mnogo manju konkurenciju i da nema velikih ulaganja. Jer u vreme kada sam ja snimala ploče, ja snimila sam ih desetak, nisi morao ništa, mogu da izvedeš društvo po završenom poslu, snimanju, da ih izvedeš, da ih častiš večerom ili pićem ili ne znam šta. A sad se odjednom tu pominju hiljade i desetine hiljada maraka u ono vreme. Rekao, bog te, pa ja to nemam. I rekao, ja ne mogu ni da se nosim s tom konkurencijom. A meni će voditeljski mikrofon biti dobar i dovoljan. I tako je i bilo. I tako je i bilo. Saša Popović, kad je čuo da sam se vratila, kaže, pa ženo, zašto se ti ne javljaš da si tu? Pa rekao, otkud znam. Nešto ni moj muž nije bio baš prezadovoljan da ja počnem da radim. Jel se i ono pustio? Kako se muškarci lako opuste? Sad ima ženu kod kuće i ne brine. Sad odjednom ja treba počnem da radim. Je li tu nastala velika trema? Ja nikada nisam imala tremu. Nisam imala tremu. Mislim sa njegove strane. Pa to već nisam mogla ni da znam, zato što smo se mi nekako ubrzo i razveli. I posle razvoda sam ja počela da radim. Ja sam prosto ostala sama s dvoje dece i bez posla. I uvek kažem, Bog me pogledao. Bog me pogledao i uvek mi je dao mogućnost da izaberem šta ću u životu raditi. Ja sam se vratila u voditeljske vode kroz ZAM emisiju gde sam radila sa Vanjom Burićem. Tad smo se Vanja i ja nekako bolje i upoznali i stvarno smo postali prijatelji, evo i dan danas to jesmo i porodično se družimo. Tu je moj smeh meni bio kao jedan snažan paravan. Ja sam se našla u situaciji gdje uopšte ne znam ko su pevači. Ko su ovi ljudi? Šta pevaju? Sve su mi pesme bile iste. Naravno, Vanja je već tu bio neko vreme i on je apsolutno vladao materijom. Tako da, među vremenu kada su reklame, on meni priča neke viceve, emisije su išle uživo, krećemo mi u program, ja se smijem, crkavam od smeha, on odradi deo voditeljskog posla. Naravno, dok ja nisam tu malo stekla nekog iskustva i upoznala nova imena na našoj estradi, ali to je bilo gledano, stekla sam stvarno, kažem, prijatelja za ceo život, kao što je Vanja Bulić. I ostala sam u tim vodama, Boga mi, dosta dugo. Mi smo bili primorani da se družimo. Mi smo imali turneje koje su trajale po mesec i po dana po Jugoslaviji, da te strpaju sve u jedan autobus. Od Lepe Lukić, Safeta Isovića, Indeksovaca, Maje Odžaklijevske, voditelja, orkestra,
si ti zvezda, pusti što si ti zvezda u autobus i da si na vreme. Da. Zlatko Pejaković, Đorđe Marjanović. Dobro, možda je Đorđe Marjanović dolazio svojim kolima. Ali i mi smo se onda kroz te vožnje, kroz ta putovanja i družili, igrali karte, pričali viceve, jadali se jedni drugima. Tu se stvarale ljubavi, prijateljstva. I uvek nam je bilo zanimljivo. Mene su za Playboy vrbovali godinama, jer prvo u licencu za Balkan su dobili Zagrebčani. A onda kada su dobili i kada smo dobili i mi ovde u Beogradu, Duška Jovanić je to uradila, ona je jako inteligentna jedna žena, i vrlo lako me je pridobila. Verovatno sam ja negde bila... Je li izazov bilo to? Jeste. Veliko, kako da nije izazov. Se slikaš. Mislim, mnoge su se poznate žene slikale za Playboy kod nas. Ali mogle su tako i za TV revije da se slikaju, što se mene lično tiče. Niti su nešto pokazale, niti je to bilo kakve ni erotike, ni estetike. Ali mislim da ono što sam ja uradila, da je bilo hrabro i da je bilo dobro. Dobro urađeno. Je bilo dilema kod vas? Neprospavanih noći, da li uraditi to zbog dece, zbog društva, zbog porodice? Pa zbog dece sam napenalila da to bude u sred raspusta. Tako da se to zaboravi kad krene školska godina. Moj sadašnji muž, a tadašnji partner, on mi je odmah dao do znanja, Mancic, ako to uradiš, više nismo zajedni. Stavili ste na kocku onda, ljubav. To je mene malo i revoltiralo, znate. Inat? Nije inat. Ako ja se ja mešam u njegov posao? Ne mešam se. Što se on meša u moj? Šta imaš ti da se mešaš u moj posao? Ja sam imala 48 godina kada sam se odlučila za slikanje za Playboy. I rekao, sve sam sama u svojoj karijeri, u svom životu radila. Naradila se neprospavanih noći, isplakanih suza od umora, od problema, od svega. I sve sam uradila kako treba. I sad će meni neko da kaže šta ja smem da uradim, a šta ne smem da uradim. Ako ja mislim da to mogu da uradim, ja ću to uraditi. I tako je bilo. Niko nije znao, sem jedne moje sestre, od tetke, koja mi je pravila društvo. Rekao, aj dođi sa mnom. Ne možeš se skinuti baš tako pred nepoznatim svetom. Mada je ta ekipa bila potpuno nezainteresovana za mene kao ženu. Oni su me gledali kao objekat, kao svoje umetničko delo koje su trebali da doteraju i da uslikaju. Tako da je slikanje prošlo jako dobro, nije mi bilo neprijatno. To je jako bitno. Da ti ne bude neprijatno. Jer šta si ono? I kad je izašao Playboy, ja sam bila u Grčkoj, ja sam samo mami javila, mama, pošalji nekoga na kiosk da ti kupi Playboy. Ona samo što je valjda kap nije strefila, ali me zvala posle pola sata i kaže, znaš šta, Lilice, ti treba da se ponosiš onim što si radila. Kad je to moja majka rekla, rođena 1930. godine, onda mi je bilo jasno da sam stvarno bila u pravu. Moj muž nije govorio sa mnom nekoliko dana, nije to spao sa mnom. Totalan prekid komunikacije. Ali, mislim, nisam se ni u jednom momentu pokajala zbog toga. I mislim da je to jedna stavka u biografiji koja je jako dobra. Koja ukazuje i na neku tvoju svest, i na svest o sebi. Koja ukazuje i na čvrstinu i hrabrost karaktera, je li tako? Drugo, ja sam to uradila za ženu u Srbiji, koja treba podići spomenik. Žena u Srbiji je fenomenalna kada se pati, kad je teško, kad umire od raka. Ali, ako treba
da pokaže svoju ženstvenost na jedan lep, ne vulgaran način. To imam posla. Šta će ova baba ovde? Mi smo babe ovde posle 35. E, zbog toga sam se slikala za Playboy. I rekla, e, pljunite mi pod prozor sam. Imam 48. Najviše su se skandalizovale žene, naravno. Ja sam uvek verovala u ljubav i verovala sam u brak. Naravno, nisam znala ni kad će to da se desi, ni sa kime, da mi je neko rekao da će to da bude Grk i da ću biti sa njim 18 godina pre nego što mi stavi prsten na ruku. Sve bi ja rekla nemoguće. Ali vidiš, nikad ne reci nikad. Upoznala sam ga tako što nas, bukvalno nas je prijatelj upoznao zajednički, bukvalno je to bio provoda džiluk. On je video, on je procenio njega, procenio mene. I rekao, kaže, vi ste jedno za drugo. Sad moj Simeon nije sad neka lepota da padneš u nesvest, ali jedan gospodin, civilizovan, pametan, pažljiv, čist, doteran. Ostvaren, stvari, stabilan. Da, u stvari, porodičan čovjek. Kako on gleda svoje ćerke, dan danas, one su udate žene, imaju i decu, sa kakvom pažnjom i ljubavlju je pazio svoju mamu, a nije ono, kako se zove, mama Roša. Prosto njegov posao je vezan za njegovu zemlju. On ovde ima kancelariju i zato je on često ovde bio i dolazio, tako smo se i upoznali. Ali i moj posao me veže za moju zemlju. Ne samo moj posao, moja deca, moja imovina, moja familija. Sad, mislim, jako je teško sve to ostaviti i otići. Da smo to uradili možda u prvoj ili drugoj godini našeg zabavljanja, je tada onako ljubav i strast bila prosto zaslepljujuća. Ja sam bila spremna da decu povedem i da ih školujem tamo, da živimo svi zajedno, naravno, i da ostavim svoj posao. Ne bi bio ni prvi ni poslednji put da sam ostavila posao zbog ljubavi. Ali eto, kažem da je pametan čovek. Rekao, Mancice, ti ovde nećeš biti srećna. Ti ćeš ovde biti nesrećna i ostavit ćeš me posle 6 meseci, ja ću se ubiti. E, da se on ne bi ubio. Onda smo nastavili tako na daljinu, mada to na daljinu ljudi se tim tempom viđaju i zabavljaju i kada žive u jednom gradu, jel? Tako da, verovatno i ta neka zrelost koja je postojala i kod njega i kod mene je dozvolila da se to tako dalje i razvija, jel? Da sam imala 25 godina, sigurno to tako ne bi. To ne bi moglo da prođe. Ali sa 45, to je već išlo onako fino. I možda je to i recept za jednu tako dugu vezu. Iskustvo, zrelost. Iskustvo, zrelost i ta dinamika. I mogućnost da imaš vreme za sebe. Da ja mogu da razmišljam ovde o svojoj kući, o svojoj deci. Možda se ja podelim na ličnost, ja ne znam. Pa se podelimo vamo malo tamo. Ali, prosto, takva mi je sudbina, očigledno. I mislim da smo se mi tu oboje dobro snašli i dobro našli. Ja sam počela da pišem ovo kao zaozbiljno, pišem knjige. Nekoliko godina sam ja bila bez posla. I pošto nisam navikla, kako sam uopšte ostala bez posla, ja sam izašla iz Granda, gde je došla do jednog zasićenja, više nisam mogla da najavljam pevače, i rekao, ajde sad, u toj sezoni su bile dodeljivane frekvencije, nacionalne frekvencije, pa rekao, valjda će se neko setiti i mene, jel? Međutim, ali se niko nije setio. Verovatno sam bila suviše profilisana, kao grandovka, kao narodnjak,
Tako da su prolazili meseci, prođe jedna godina, aj druga, ja nisam navikla da ništa da ne radim. Umeđu vremenu su se neki izdavači, kontaktirali i predlagali mi da napišem knjigu o svom životu. Pa i tu mi je trebalo vremena da se saberem na koji način, kako. Ne možeš tek tako pisati o svom životu. I onda sam sela i to je bilo to. Jedna knjiga, druga. Onda sam počela da radim Suzanin izbor. Moju emisiju koja mi jako mnogo vremena oduzima. I ta nova knjiga koja je u povoju i možda nekih prvih 50-ak, 60-ak strana stoji napisano već nekoliko godina. Ali bih volela da iskoristim ovo leto i da napravim neki pomak. Da li ću završiti knjigu ili ne, ali da počnem da radim. Prosto osjećam potrebu. Pa ono što je nesvesno, to ne možete sebe da krivite. Pa čak i ono svesno što uradite, ne možete sebe kriviti ako dođe u neku drugu konotaciju. Tako da, život je jedan, nema reprizu i mora da se živi. I ide se dalje. Nemam zbog čega da se kajem, nemam čega da se stidim, što je jako bitno. Čak i onda kada sam najviše bila povređena, ja nemam čega da se stidim, ja lično. Kad su vas najviše povredili? Ne bi da se vraćam na tu priču, najviše sam bila povređena onda kada mi nisu verovali, kada su me vređali i stavljali na stup sram. Slične se stvari dešavaju periodično, ne samo meni i drugima, i mislim da je to jedan nevjerovatno snažan vid zlostavljanja žena ovde u Srbiji, pogotovo u Srbiji. Možemo govoriti o slobodi štampe, o žutilu štampe, ali ovo je zlostavljanje žena. Ovo je zlostavljanje njihovih porodica, njihove dece. Znači, niko nije pošteđen. Beskompromisna borba za tiraž i za neku kintu koju treba da ostvari neko. Da. Ili je već ostvario. Zbog toga što sam poznata ili popularna, ne može niko da mi uskrati prava na moj lični život. Ako mi ga pokrade, ko je tu kriv? Ko je tu kriv? Tu se lako zameni teza i krivac se, žrtva postane u stvari krivac. Tako da, žene bi u ovoj dekadi, a evo ušli smo u 2019. Pametne žene, hrabre žene, angažovane žene bi trebale da učine maksimalni napor da se tome stane na put. Postoje zakoni, postoje institucije. Srbija, ako hoće da ide napred, mora da učini nešto i za polovinu svoje populacije, a to su žene. Život je dobar zato što ne možeš sve ni da isplaniraš. Negde ti iznenadi. Negde ti iznenadi loše, negde ti iznenadi dobro. Pa onda sebe otkriješ u nekim novim okolnostima i shvatiš da i tu može nešto dobro da se uradi. Tako da, šta sam uradila? Recimo, moj sin mi kaže, Ancic, uradila si. On je bio veoma nepoverljiv kada sam pristupila revitalizaciji, ili kako bi to rekla, tatinog imanja. Nisam mogla da pronađem svoju očevinu. To je nevjerovatno što se za 25 godina u prirodi desi. Priroda pojede to imanje.
Ja sam ga raskrčila, ja sam ga oplemenila, ja sam ga potpuno promenila i podigla sam malu brvnaru koju sam gotova. Još jedino nemam struju. Tako da, to je nešto što me stvarno ispunjava ponos. To je jako blizu Beogradu, da je maltene svaki dan odem. Imam verandicu jednu, dignem glave na ogradu i gledam i ćutim i slušam fazane i slušam tu neku tišinu prirode. Slušam kišu kad krena da pada. I za dva sata ja se potpuno oporavim i odem kući vesela. Srećna sam i zadovoljna nekako onim šta sam u životu uradila. Kad si mlad, ne znaš ni šta te čeka, ni šta možeš. Ali zadovoljna sam što sam normalna nekako ostala u glavi, što se radujem svakom danu, što volim ljude, što volim sebe, što sam odgajila dve solidne ćerke, gledam ih kako prolaze kroz život i suočavaju se i sa problemima i negde se konsultuju sa mnom, negde ne. Ali smo tu bliske i vidim da je to dobro obavljen posao. Zadovoljna sam što sam eto imala priliku sa 62 godine da uđem u novi brak. Zadovoljna sam što sam izabrala dobrog čoveka. Zadovoljna sam što imam prijatelje. Što imam psa i mačku. I zadovoljna sam što ću posaditi jedan kester u velikoj baštanici. Moj otac se zvao Aleksandar. I sad smo mi napravili jednu veliku tablu i izrezvarili Aleksandar plac. Kažemo, idem na plac. Aleksandar plac.